Hvala vam puno, gradonačelniče, ali mi moramo da vas pitamo još jedno pitanje koje je od krucijalnog značaja za nas srednjoškolce i za naše dolaženje u školu. Da li ćemo od septembra znati kad nam dolaze autobusi? Znaćete kad nam dolaze autobusi već za desetak dana. Mi smo, da ne opterećujem vas sa tom temom, morali da promenimo suštinski čitav koncept našeg javnog prevoza. I zbog toga nije bilo ovih dva meseca aplikacije koju su upravo srednjoškolci i studenti najviše koristili. Imaćemo već za desetak dana. Na toj istoj aplikaciji će moći da se plaća prevoz, što prvi put vama neće biti neophodno, i ukoliko u toku leta ne stignete da odete u opštine da izvadite vašu besplatnu karticu, koju smo prvi put srednjoškolci, od kad postoji javni prevoz, ne moraju ništa da plaćaju, pa čak ni tu smanjenu cenu. Mi ćemo posetiti sve srednje škole od septembra, naša ekipa, i onda ćemo svakom učeniku lično da izvadimo personalizovanu karticu, slikaćemo vas tu odmah na licu mesta, tako da ćete i sami moći da imate vašu karticu za javni prevoz koji vam je vaš grad obezbedio. A što se aplikacije tiče, mislim da će već za desetak dana biti aktivna, ona je već spremna, ali trebaju ti da vas sad ne opterećujemo aparati, da se stave autobuse zahvaljujući kojim se prate, tako da od septembra sigurno već je u toku leta. Jako nam je drago što to čujemo, hvala vam još jednom što ste dali intervju za našu televiziju.